Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledoci, narode Srbije, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je predsednik Narodno-slobodarskog pokreta, dr. Miroslav Parović. Pomoz Bog, gospodine Parović. Bog ti pomogao i hvala na uključenju. Gospodine Paroviću, kako komentarišete jučerašnje Vučićevo obraćanje narodu povodom ove tragedije koja se desila u osnovnoj školi Rebnika, kada je prvi put u srpskoj istoriji jedno dete izvršilo masakr nad ostalom decom, svojim školskim prijateljima? Pa, nažalost, to obraćanje je samo dodatno produbilo i onako turobnu i strašnu sliku koja je juče otišla u svet produbila je rane koje su nanešene tim strašnim zločinom koji se desio, jer zaista je strašno da niko od ljudi koji se juče ispred državnog vrha obratio javnosti Srbije nije ni jednim aktom preuzeo odgovornost na sebe. Ne mislim ja da su oni krivi, jer nema krivca sem tog deteta koje je počinilo takav zločin, ali odgovornost za dešavanja u školi koja je javna ustanova, koja je potpuno u vlasništvu države i za koju shodno tome vlast ima 100% odgovornost je nešto što se podrazumeva i nešto što je bilo u najmanju ruku očekivano je da ministri prosvete Branko Ružić i policije Bratislav Gašić podnesu ostavke kao moralni čin, kao dokaz da država razmišlja o svojim propustima, jer znate, vi u školama imate i pedagoge, i psihologe, i nastavnike, i školskog policajca, vi imate neke državne službe u ovoj zemlji koje bi trebale i morale da prate šta se to dešava i među maloletnim licima. Dakle, niz ljudi je možda mogao, čak je možda neko i primetio nešto loše, ali u ukupno lošem postavljenom sistemu nije bilo reakcije da se eventualno ovakav jedan zločin predupredi. I zbog toga je upravo ta odgovornost vlasti, evo naveo sam dva čoveka, ministra policije i ministra prosvete, bila značajna i ta ostavka koju su oni prosto kao moralni čin morali da podnesu je bila neophodna. Nažalost, ali mi to nismo dobili i shodno tome nastavlja se realna zabrinutost svih nas. Evo, ja sam i roditelj školskog deteta, jednog, drugo treba sad da mi krene u školu. Dakle, iskrena zabrinutost u šta sad ta deca idu. Jer znate, imate još jednu stvar. Mi smo ovde već u 10 godina naviknuti da naše službe bezbednosti, da naša policija rade konstantne istrage da li neko hoće da ubije Vučića. Više stotina puta je bila nekakva istraga da neko hoće da ubije Vučića. Desetine ljudi su hapšene u ovoj zemlji zbog tvitova o Vučiću i njegove porodici. Pa evo, Dejane, ti si uhapšen zbog verbalnog delikta jer je neko rekao da je, zato što si rekao ko potpiše njega ubiše, da je to pretnja po život Vučićev, pa si proveo u zatvoru 40 i nešto dana. 50, pardon. A ispostavlja se da našu decu niko ne štiti. Pazite, vi sad imate, evo danas se to otkriva, brdo grupa po društvenim mrežama, Viberima, Telegramima, Instagramu itd. gde se propagira najgore nasilje, gde su učesnici svi deca u tim grupama. I ni jedna državna služba, ni jedan državni organ do sada nikad nije pronašao za shodno da na to reaguje. Nikada, evo ovo je sad, kad se desila tragedija, sad svi o tome pričaju. A o Vučiću se pričalo besomučno toliko puta. Pa manijak je čak i juče napravio konferenciju, ne bi li sprečio eventualni bunt naroda, bes naroda koji je prirodan kada se nešto tako desi. Pazite, mi smo ovde stavili državu u službu jednoga čoveka i njegove porodice, jedne pljačkaške grupe ljudi koja je dovela do toga svojim činjenjem i nečinjenjem da mi sada imamo da deca od 13 godina postaju masovne ubice. Da smo imali pre 15-20 dana da su takođe deca gotovo od 20 i koju godinu uhapšeno u Kraljevu da se vode kao najjeftinije ubice u Evropi gde ubijaju za 500 evra. Pa to su slike
koje su i ambijent koji je napravljen i u kome se ovo dešava danas što nam se dešava. U kome se danas dešava da uprkos čitavom jučerašnjem užasnom i strašnom danu deca dođu u školu u Obrenovcu da se igraju sa pištoljem plastičnim i da vikleju i da simuliraju jučerašnji dan. Shvatate, to je duboki sistemski problem. Ovo nije nesrećan slučaj pa da niko nije odgovoran, da se nešto desilo kao nesrećni slučaj pa eto ne možete reći da postoji odgovornost. Ovo je sistemski problem društva i države i za to neko, a taj neko to je državni vrh, a to je vlast, mora da snosi odgovornost. E sad, da li će to biti milom, odnosno da oni sami to shvate, ali očigledno oni savest i tu svest nemaju, ili mora da radi društveni pritisak, narodni pritisak, da se oni dozovu pameti i, da kažem, prizovu odgovornosti za sve ono loše što se ovom društvu dešava, pa i za ovo najstrašnije što nas je juče sve onako udarilo kao maljem u glavu. Sad, Aleksandar Vučić u svom obraćanju iznio neki 10 tačaka koji se svode na razoružavanje naroda. Da li je to stvarno rešenje ili ono što neki deo javnosti govori da on hoće da to uradi, da razoruža narod zbog Kosova i eventualno sankcije Rusije? Kako vi vidite, da li je nešto treće po sredi onda? Ma on je to juče uzeo, oni su radili ceo dan istraživanja javnog mnjenja i pregledali šta narod piše po društvenim mrežama i skupio je 10 tačaka od onoga što je narod najviše pisao. Dakle, jer je juče bila priča odakle detetu pištolj, pa da je od oca i sefa i tako dalje, i onda je to navedeno tamo kao primer toga. Jer znate, nije problem u Srbiji legalno oružje. Legalnog oružja nemate previše. Problem u Srbiji je ilegalno oružje, kakvog ima puno. I niko od ovih kriminalaca ne ubija legalnim oružjem, nego svi ilegalnim. I drugo, ako ćemo se braniti, a treba da se branimo od raznih zala, isto se to radi s onim oružjem koje nije negde prijavljeno. Dakle, tako da ja ne mislim da je to igra oko razoružavanja, jer na kraju krajeva vi znate da čestiti Srbin zakopava svoje oružje negde u bašti i da mu nije prijavljeno kao tako. A i ono juče dobro Vlado Georgijev rekao da smo ranije mi imali u svakom domu okačenu pušku iznad ognjišta i da niko nije uzeo ni jedno dete i ni stari čovjek i okolo ubijao komšije svoje. Dakle, tako da je ovde problem drugi, ovde problem sistemski. Da se vratim na to. I te mere koje Vučić predložio, prvo nisu mere, već je čist populizam i nema toga ništa više, služilo samo da spreči narodnu reakciju i on se plašio bunta na jučerašnji dan. Jer znate, evo vi ste imali sada priliku, nažalost, da vidimo i tragediju u Grčkoj, gde je bio sudar vozova 1. marta ove godine. Tu je poginulo 57 mahom studenata, mladih ljudi. To je u Grčkoj izazvalo takve demonstracije. Mesec dana su tamo trajale demonstracije i posle toga je pala vlada i sad oni idu na izbore. Dakle, tamo su ljudi tražili odgovorne i to su bile dosta masovne i u nekim segmentima i nasilne demonstracije, jer se i tamošnja vlast iz početka nije dala. Znate, to je model. Ne da ja sad tu pozivam na neke nasilne demonstracije, nego na društveni odgovor kada već nema odgovora od nadležnih organa. A nadležni organi su ovde zakazali. Zakazali jer mi sada, evo, sada pričamo ponovo o nasilju u školama i o vršnjačkom nasilju i evo sada, nažalost, i ovome kada vršnjak ubije svoje drugare. Ali vi imali ste slučaj sa Aleksinim zakonom koji nije donesen, to je ono dete što se ubilo zbog zlostavljanja u školi. Pa vi ste imali pre 20-ak dana da je jedan dečak uzrasta ovih ubijenih skočio sa drugog sprata i ubio se u školi pre 2 nedelje, mislim da je to bilo, mislim, beše u Trsteniku. Pa ste onda imali onaj slučaj gde su oni huligani mladi izvlačili stolicu nastavnici u školi. Dakle, vi imate sistemski, odnosno mi imamo sistemski problem. Sistemski problem se rešava promenom sistema u najširem smislu te reči. Dakle, a ovde je sistem, ovaj koji mi imamo, povezan sa mafijaškom logikom i mi sada trpimo ono što ja negde kao čovek već duži niz godine unazad, evo brdo puta sam kod tebe to pričao, mi trpimo posledice opšte kriminalizacije društva. To je to, znači deca nam odrastaju gledajući u uzore koji su kriminalci, jer nama su svi uspešni ljudi, po znacima navoda da stavimo uspešni ljudi, kriminalci. Aleksandar Vučić, isti taj čovek, je jedino u javnosti branio kriminalce,
neko Koluviju, nekog ovo, znači sve kriminalce njegove on branio srčano, nikada mi nismo branili, odnosno vlast nije branila nekog čestitog čoveka i mi već dugi niz godina nemamo čestit primer da deci damo, da kažemo na ovo se treba gledati. I sve to ukupno gledano je dovelo između ostalog i do ove i ovakve tragedije. I zato treba da postoji ta narodna reakcija koja mora da traži odgovorne, jer ovde je problem mi koji imamo u društvu je neodgovornost, opšta neodgovornost, jer evo sad taj neki pedagog i psiholog u školi je možda i video da se nešto dešava sa tim malim kostom, ali je rekao pa bolje da se ja ne mešam, jer ako se bude mešao onda će me možda napasti njegovi roditelji, možda ima političku zaleđinu, možda ima ovo, možda ima ono, vi se već znate kako se to radi, evo bio si u pritvoru, bio si u zatvoru, pa sudija neće da pokrene logičan proces ukoliko ne dobije neki politički amin. Niko neće sada da se bavi bilo kojim svojim poslom za koji je i plaćen, jer je društvo dovedeno do toga da sve odlučuje jedan čovjek i onda kažu svi ispod njega, ma šta nas briga. Gledamo da otaljamo svoj posao, sve do toga dok nam se ne desi evo ovakva stvar, da vidimo da nam je ceo sistem zakazao. A Ološ se juče pojavi što na konferenciji vlade Srbije, što Vučić uveče i kažu sve je u najboljem redu. Sve je funkcionisalo vrhunski. Pa kako možete da kažete da sve je funkcionisalo vrhunski kada imamo planetarni zločin? Pa to se nije desilo, jer vi znate da je taj mali Kosta najmlađi masovni ubica u istoriji čovečanstva. Dakle, najmlađi i sa najmanje godine počinio najveći broj ubistava. Dakle, sad smo se upisali u crnu legendu na svetskom nivou, dakle, ne sad na, evo sad smo konačno šampioni po nečemu. Znate, to je produkt užasa i jedne deponije društvene i državne koju smo napravili. Zato moramo da pozovemo na odgovornost. Za kraj, samo kako komentarišete, evo, u našoj više od 1000-godišnjoj istoriji nikad dete nije ubilo decu, a u toj školi već par godine program Evropske unije neki protiv nasilja, vršnjačkog naselja, pa da nam se dešava. Da li je ta projektno finansiranje tih projekata vezano protiv nasilja u školi promaše velike? Da li moramo da se vratimo u tradicionalnom vaspitanju ili nešto treće? Pa svi mi ukupno gledano moramo da se vratimo proverenim metodama. Dakle, mi smo sada zapali, evo, ajde sad ja da uzmem lični primer, dete sad treba da mi krene u prvi razred. Znači, deca više u vrtiću ne uče da pišu, ne uče nikakvu grafsku motoriku, to je zabranjeno. Znači, decu sad ne smete ni na koji način da ocenjujete, ne smete da na ovaj ili onaj način onoga ko je nešto loš pokudite, onoga ko je dobar pohvalite, jer to kao vređa prava deteta, u stvari vređa roditelje, jer svako sad hoće da ima izuzetno dete, najbolje dete, svi smo najbolji i svi smo došli do toga da nam se ovo dešava. Dakle, ne, nama treba da se vrate kriterijumi, nama treba da se vrate kažnjavanja, nama treba da se vrati da ne može roditelj da ode i da napadne u školi nastavnika za ocenu svoga deteta, nama treba da se vrati da se mi kao roditelji bavimo svojim decom i nama treba da se vrati da je škola vaspitno obrazovna ustanova. Dakle, da se i u školi deca vaspitavaju, da kad dođu tamo da imaju neke autoritete, da imaju uniforme, da nemaju mobilne telefone, dakle, da ne mogu, evo kao sada što se snimaju, da donose ovdje, znači, prosto to nam treba, jer da smo sve to imali, verovatno bi mnogo teže bilo da se desi da 13-godišnje dete unese oružje u školu i da napravi ovo što je napravo. Dakle, nama treba sistemska promjena, mi sada vidimo, jer opet kažem, ako nas ovo ni udarilo kao maljem u glavu, onda ja ne znam šta još treba da nam se desi, pa da zaključimo da nismo na dobrom putu. Nikako da nismo na dobrom putu i ni u jednom aspektu života nismo na dobrom putu. Gospodine, i da moramo da promenimo. Da. Gospodine Paroviću, hvala vam što ste još jedan put dali izjavu za Srbin Info i nadam se da ćemo se i u studiju uskoro vidjeti. Hvala puno na pozivu, svakako se gledamo. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.